zoru je tiho došla, sramom obavijena. Pred licem stroge gomile osude su njene senke. Ruke joj drhte, oči pune suza, srce joj kuca, svet je kamenje baca. Uhvatio te u grehu, oni viču glasno. Zakon starih vremena traži kaznu strašnu, a on stoji tiho, pogled pun milosti, pada na kolena, piše prstom po prašini. Ko je bez greha, prvi nek baci kamen, reče blagim glasom punim ljubavi neizmerne. Jedan po jedan oni odlaze, težina osude napušta njihove ruke. Isus joj se približava, pogled pun razumevanja. Ni ja te ne osuđujem, idi i od sada više ne greši. Ona ustade, srce joj bijaše oslobođeno. Njeni koraci bejahu laki, jer teret osude odanja Hristos. Oči njene gledahu ka nebu, a duh joj pevaše pesmu milosti i reče u sebi, milost je veća od greha. Ljubav obnavlja i na izgubljenije duše. I od tog dana